kažu, paori jedva čekaju da počne lepo vreme pa da se izađe u polje. Kako izgleda pšenica, šta računate, kad ćete prihranjivati? Pa pšenica izgleda solidno, nije bilo jakih mrazeva, znači u dobrom je stanju. Prihranjivanje ćemo početi tamo negde posle 20. februara, tako praktikujem svake godine i trenutno nabavljamo đubrivo i vidjet ćemo. U jednom prohodu ili dva? U jednom prohodu. U jednom prohodu svake godine sam tako praktikovao i tako ćemo i ove godine. Kad je reč o setvi? Pa pripremamo se za setvu, nabavljamo, trenutno idemo malo, posećujemo te škole da čujemo o semenima, ponuđačima. Mislim da ćemo ove godine dobar deo kukuruza zasijati domaće sorte. Jer ovi iz Pionira, kad odemo na predavanje, oni nam pričaju kako su semena ostala na prošlogodišnjim cenama, ali nije to to. Prošle godine su, na primjer, davali po 5100 dinara vreću nam i na 10 vreća jednu besplatnu. A ove godine kaže, ne, nećemo vam dati besplatno, nego ćemo vam dati 250 dinara po vreći. Znači, na 10 vreća za 2500 mi ne možemo da kupimo ni polovinu te vreće semena. Znači, da je ipak poskupilo, a cena kukuruza je pala. Kako sada stvari stoje? Znači, mora se o svemu voditi računa, o svakom dinaru? Pa mora se voditi računa, inače ovo je sad prevara za prevara. Koliko ćete vi dobiti subvencija u toku registracija gazdinstva? Imamo dva gazdinstva za sad. Sve ono što je bilo iznad 20 hektara ću ubrisati, ne, jer ministarstvo nije izašlo sa konačnim predlogom da kažu 20 hektara, ko ima 100 hektara, dobit će na onih 20. Oni ćute, puštaju nas da se registrujemo i na kraju može da ispadne svi oni koji su, oni su samo rekli mali proizvođači do 20 hektara dobit će subvencije. A oni koji imaju 100 hektara mogu konkurisati, šta ja znam, za neke kredite. Međutim, oni ne kažu da će dati na 20, a na onih 80 neće. Tako da ću sve izbrisati, ostavit ću samo 20 hektara, 20 kod mene, 20 kod sina, možda i na mamu otvorim jedno gazdinstvo, jer ona ima svoju zemlju, o tom ćemo vidjeti još. Koliko ove godine planirate da obrađujete? Pa ove godine kukuruza ću imati negde oko 120 jutara i jedno 70-ak ću suncokreta.